Kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas ćemo napraviti jedan brz, fini kolač. To imate svi kod kuće, znači svuda. To su jabuke, malo oraha, 100 grama. Znači jedan lijep kolač sa jabukama i sa orasima i sa grizom. Jako rasvrstit, fin, ukusan. Šta ćete bolje? Šta vam treba bolje? Ništa. Za ovaj recept bit će vam potrebno dva jaja, nisam stavila ušte, samo čekaj kad će mi se skotrljaju. Dva jaja, 100 grama oraha, oko 200 do 250 grama rendanih jabuka, 200 grama griza, jedan prašak za pecivo, malo bibera, malo cimeta. Imam ga tu negde. Slično. 200 ml mlijeka do 250, 50 ml ulja, šta nam ovdje, aha, 2 kašike brašna, jedan ceo prašak za pecivo, zatim šećera, tu ide negdje oko 100 do 150 grama, ja ću vrlo malo, oko 50 grama, i treba nam 100 grama suvoga grožđa. Eto, to je taj kolač, fini, odnosno možete razliti čokoladu, možete staviti samo prah šećer, ne morate ništa. Vrlo važno, kad zagrizete, ono fino, mekano, sočno, samo tako. Vreme uključite na 200 stepeni, to ćemo peći negdje oko 40 minuta. Idemo mutiti jaja, ovo sve lepo smučkati. Spremite pleh od 22 cm, znači 22 cm, namažite ga uljem i poprašnjivite nakon, da se to ne zalepi. Idemo, dragi moji, krećemo. Družite se danas sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Svaki dan po jedan receptić. Jeste nabavili knjige? Knjige ima u najveće, znači na trafikama, za sada, pa fina knjigica pogače, što najviše volite, pa potražite i kupite. Za sad ih ima samo u Srbiji, kasnije će biti i ostalim republikama. Eto, stalno me to pitate, a gde ima? Pa ima, a fino tamo gde kupujete novine. Znači tamo je najrasprostanjeniji, zato smo je tamo pustili da bi tamo bila dostupna svima koji žele i koji ste ljubitelji bakine kuhinje. Krećemo! Idemo, paleće od duše bakine, lutke moje lepe. Bilanca smo mutili sa šećerom, koliko god želite šećera, ja sam samo malo jednu kašiku stavila. Znači bilanca prvo umutite i posle dodajete žumanca. To vam je za najlekše i najbrže da spremite. Zatim ćemo u to ubaciti orahe. Ubacit ćemo griz. Ubacit ćemo mlijeko. Ubacit ćemo ulje. Zatim vanilin šećer. Jabuke sa cimetom, znači jabuke stavite cimet, suvo grožđe, brašno sa praškom za pecivo.
I na kraju dodajemo jabuke. I kažem Bože pomozi da se sad sve to lepo složi. Sada ćemo da vidimo da će nam još nešto trebati. Malo prilike, to je to. Nema mrdanja. Kao što vidite, to je ta mera. Dobro, sad ćemo ubaciti to u, rekli smo prej, 22 cm. Evo ga. I istresamo. Odozgo možete malo nabacati seckanih oraha. To je fini sočni kolač, prelep. I sad, moj savjet vam je da ga pečete malo duže, možda oko 50 minuta. Znači oko 50 minuta, jer je tečan. Vidimo da nismo nešto preskočili, nismo. Cimet, vanila, prašak za pecivo, brašno, sve smo stavili. E, ja ću malo nabacati odozgo, malo ću staviti seckanih oraha prije nego što stavim u rednu. Meni se redna već zagrijala i idem to odmah, znači da pečem. Stavim malo neki oračić odozgo i neka se samo peče. Ostavit ću ga 40, ali sumnjam. Sumnjam da će to biti onako kako ja smatram da treba, znači oko 50 minuta. Reći ću vam na kraju. Vidimo se kad se ispeče. Evo ga kolač. Pekla sam ga malo duže. 1 sat na 200. Zaista me strah da ne ostane živ. I ostavit ćemo ga sad da se prohladi. Opa, ćemo ga onda da prohladi. Evo mene uvati u mrak. Toliko se brzo smandrlja dan i otkotrlja da to prosto mislim neverovatno. Sad, ovo je jedan kolač koji je za svaki dan. Znači, a kolač koji nije za neke prijeme, nije za neko nešto, ali vama za svaki dan da se zasladite, blago meni. Da. Uz kafu, samo mi je šolja. Baš lega. Fin je sočan, nije suv. Nije tarta da se razumemo. Ali vidjeli ste, ima lijep sastav. Vrlo sam malo stavila šećera. Znači nije presladak, meni je prelep. Malo mi je delovao tumurno kad sam ga isekla, međutim on je jako dobar, ukusan. To je to za danas, dragi moji. A vi kako hoćete, kolač je odličan.
pun su grožđa. E pa sviđa mi se. Bila sam malo skeptična, ali kolač je dobar. Baš dobar. A tamo gdje su orasi su grožđe, to ne može da mane. To bi bilo sve za danas. Čekajte me ujutru opet. Spremam vam opet nešto. Lijepo. Prijavite se, družite se. Pišite. To bi bilo sve zaista. Moramo se rastati. Ide baka sad da sastavi taj film. Da bi imali sutra ujutru da ga pogledate. Lijep. Lijep sastav, lijep kolač. Pecite ga oko 50 minuta. Sasvim je dovoljno. Baš je lijep. To je to. Ljubim vas. Čujte mi se. Budite mi zdravi. I pomolite se Bogu. Da vam Bog da zdravlje. Da. Ona mi je najveća nada za spas. Idemo. Kut koji mili moji. Napravite, probajte vrhunsko.